Luna, zašto ne poslušaš Šopićku i Karića? Da prestaneš više živjeti nepostojeću ljubav i bajku u svojoj glavi. I da pokušaš živjeti normalan i realan život kao ostale devojke. Nije lep život kao bajka, ali barem ne prolazi pored tebe. Jesi razumela pitanje? Da, da. Luna, samo baš lepo rečeno, više nisam ovaj. Ja sam s Ivanom, ti si. Dobre, kaže, nije lep kao bajka, ali barem ne prolazi pored tebe. Ja sam pričao za kritike, da... Dobro, Karina, Stefano, imaš potrebno se pražiti, te ne, dupe nego, da si ovako, pričao. Zato što neću da mi, da mi ovde... O, dobro, nije, evo, nije Stefan, Stefan ajde, pričao, neće ti pričao, niko ništa i da kažeš. Ovaj... Nemaš potrebe za pravno. Ti se mnogo, ne, ti se mnogo veće greje. Možeš da pustiti Lunu da prokomentariš? Pa ako mogu. Možeš da mi ponavljaš tu posljednju rečenicu, molim te? Kaže, nije lijep kao bajka, ali barem život ne prolazi pored tebe. Sviđa mi se rečenica. Pa da, ne znam što da kažem. Ivana je ono večer kad ustala ovde, mislim da je bila igra istine, izvinim. Da. Za igru istine, eto, ta tata koliko se upućam, još da sam pričala sa više ljudi, ne samo s onima s kojima želim da čujem, da mi pričaju bajke. Ivana je neko ko ne priča nikome bajke. Ona je tad kad je ustala za igru istine, iznala onako, ono, baš poprilično realno mišljenje o meni. Namerno sam i pitala. Pri tom te nije štedela. Nije me štedela, ja sam je i namerno pitala da mi kaže mišljenje, jer me baš zanimalo šta će da kaže. Da, slažem se sa danas ono što mi je rekla. Eto, ja prihvatam i to što mi je ona rekla i slažem se sa tim. Tako da da, zato sam i rekla da ne verujem više ni u kakve bajke, sad verujem samo u ono što vidim svojim očima i u ono što je ispred mene. Ne želim više da stavim ruke na uši, da ne ruke na, Bože, na oči i na uši, da ne vidim i ne čujem. Tako da slažem se sa pitanjem i slažem se sa Ivaninom danas konstatacijom. Ne znam, samo, iskreno ne mogu sada ponim tačno šta mi je rekla, ne mogu da je citiram, ali bila je uglavnom... Kaže da prestane živjeti nepostojeću ljubav i bajku u svojoj glavi i pokuša živjeti sasvim normalan i realan život kao ostale devojke. Ti idealizuješ sve u svojoj glavi, verovatno to. Ivana to nije rekla. To... Pa nema potrebe da se pravdamo mi ovde. Evo, ja sam se uplašio, prosto sam bulardi počeo da pijem. Ne, Stefan. Evo, ustanite da, i vi, Šopići. Ustani, ovaj, Karići. Ja ne znam, Šopić. Je li to rekla Ivane ili je rekao gledalac? Ja sad ne mogu da se setim. Ja ne mogu, pošto ide zarez. Ivana, znači, zašto ne poslušaš Šopićku i Karića zarez? Da prestane živjeti nepostojeći ljubav. Možda su ti oni nešto savjetovali slično. Ja sad nisam upućen. Šta si mi danas, Ivana? Ja ne mogu, znači, nisam... Evo, Ivana će ponoviti, ona zna šta je bilo pre 25 godina. Da, nisam tačno tako rekla, ali poenta je apsolutno ista kao na igri istine što sam njoj iznala mišljenje. Meni je drago što kad vas neko pita za vaše, lično vaše mišljenje, to je meni automatski kompliment i onda po meni, ja mislim da bi ne bi ispunila njene očekivanja da sam bilo šta zavijela u foliju dok sam je pitala. Znači, čim je ona pitala mene, smatra moje mišljenje za validnim i meni bude drago, apsolutno je zato nisam štedela, a ne da se osjeća loše i tako dalje. Tako da, ja sam Luni apsolutno sve rekla šta mislim o njoj, o celoj njenoj situaciji, prosto je po meni... Prvo i osnovno, ako je ona videla to nešto između Jelene i Marka, već je tu negde, sad grubo zvuči, ali izgubila u smislu čim neko želi s nekim da provodi vreme. I ako se ti, po meni je prevar ono kad se ti osjetiš prevarenim. Da li to neko dopisivanje, da li to neki pogled, nekom seks, nekom poljubac, nekom ništa nije prevara ako te neko voli. Znači ona ako se osjetila izdanom i prevarenom već spolja, ona je, da kažem, već po meni bila prevarena. Ja sam takva, pričam isključivo kako ja razmišljam. Tako da, drago mi je što je Luna mene pitala, ja ću s njom uvek rado popričati. Meni je drago i što i Anabela i Gagi cene moje mišljenje i što bi, na primjer, voljeli možda da ona i ja više provodimo vreme. Ja sam njoj apsolutno tu na raspolaganju. Samo ja nisam neko ko će da sedne pored nje, da je mazi, da je govori, sve će biti u redu. Ja, lepa ti je sukna, mnogo ti je lepa kosa. Prosto nisam taj tip. Mene ona ako prihvati ovakvu i da se ne ljuti na mene ako otvoreno razgovaramo, kad budem pričala šta mislim, ja ću se rado družiti sa njom. Tako, mislim, družiti, provoditi vreme sa njom. Isključivo imam dobre namere prema njoj i drago mi da je to shvatila. Ako je trebalo sve ovo se desi, da bi ona prosto shvatila da je realnost nešto drugo, nije dobro da te neko mazi i teši po glavi. Prosto nekad kad progledaš, sve ti bude drugačije. Tako da je u principu to, ako sam u prilike odgovorila. Idemo dalje. Pitanje za Maju Marinković. Majo.